Pacu trociranje, društveno, fizički kontakt, da, znači, ne može da izdrži koliko je kvaran. Nisi na bušću, umjeći ti sa bušći prevarantski, jebeni ti majku, vraćaj pare za kaparu, mrtve ljude varaš, jebeni ti majku. Šta kažeš? Momci, jel možda kad bacim da kažem nešto? Da, pljuvnit ćeš mene već, nemojte se pljuvat, svađa, dajte se. Mi smo da će ovo više ne doliko, da će ovo nekolično ponašanje, ovo je malo rajansko. A samo ono ponašanje, samo ponašanje, da te ja ovo jebem ti, majko. Daj da kažem nešto, da kažem istinu, zašto te boli istina? Rambo, jebem ti, mate Rambo, labuški, aj ponovi mangupe. Ponovi driži, jebem li ti majku, usta ponovi. Ponovi driži, da. Znaš, neko... Ponovi, sve to lažljivo ono.